Pre neki 11 godina, kad sam vozio 48-icu i sad imao sam situaciju, stojim na semaforu, prvi sam skrećen desno gore prema Kanarevom, i odozdo Vareškom ulicom neka Alfa, Spider, crvena, kabrio, sa spuštenim krovom, postali podignutim krovom, obiđe neki 5 automobila u kontrasmeru, uđe u raskrsnicu, stane onako bahato prvi u raskrsnici, ništa gledam, upali se zeleno svetlo, i sad pošto taj vozač Alfe ne može da vidi semafor iza njega, ja meni upalo zeleno, ja vidim, i ja krenem sa autobusom, skrenem desno, i onaj sa Alfom opali, gaščinu, razumeš, ja već idem, ušao sam u moju traku, ide ona, vrate mili, Alfa kontrasmeru, pošto u sredini bila traka za levo skretanje, ona u kontrasmeru, ja vidim budalu, razumeš, a možda neko žuri negde, i ja majke mi oduzmem gas, popustim, razumeš, da pustim da se prestroji ispred mene, pošto gore je crveno svetlo, i ja propustim i staje Alfa, otvara se prozor, izlazi ruka napolje, i on kaže, znaš, izvinit ću se. Ja, brate, izlazi ruka napolje i meni... A ovo rekao, brate, mili, izgoreo sam u sekundi. Ništa, znaš, ono, strpim, razmišljam se i ćutim, razumiješ? I nisam mogao da izdržim i ja, namotam pun desni malo mesta, stanem pored, priđem Alfi i pljunem na šofer šajbenu, razumiješ? Kad sam pljunuo, upali se rotacija, brate, kao tino, mislim, ne svetlost, nego samo zvučno. Gledam da me zaplaši, kao da ja, još jednom, đubre, jedno. I kreće ta Alfa, upali se zeleno, kreće ja za njom, nabavljam na kočnicu, ja stanem, izlazi riba napolje, pravo na prozor, i meni službeno pokaže binu, kaže, vozačku saobraćaj mi daš, dam ti onu stvar, znaš. I tu na meni nešto, stane ona tu ispred, pljune mi šofer šajbnu, opet mi pokaže srednji prst, sede u Alfu, i ja rekao, šta ću te snim? Stoko jedno nešto razmišlja, kako se to ponaša. A tek novi zakon o saobraćaju izašao tada, kad su ga drastično pooštrili, znači brutalne kazne i sve to i poeni, i riba ladno, crveno svetlo, prođe kroz crveno svetlo, i ja kao, ali nisam snimio, snimio ortak, i prebacim mi ortak taj snimak, znaš. Dođem ja kući, besan sam, znači, postupio sam ljudski, propustio sam ti meni srednji prst, i još mi traži službenu nešto, i ja, šta ću ti ja, brate, stavim ja na YouTube, pre 11 godina, stavim ja taj snimak na YouTube, brate, pošaljem tamo po nekim novinama, 100.000 pregleda za 2 dana. Ja tak se vrištali smeh, pazi, u ono vreme, loš internet i sve to, da imam 100.000 pregleda. U to vreme braka prase nije ni postoje, brate, ja da sam nastavio tad da snimam za YouTube, pa ja bih razvaljivao sada. Ljudi nisu tad koristili toliko internet kao sad što koriste, znaš. I sad to mi se smemo, dopisao, vidi koliko pregleda, vidi, wow, razumiješ, brate, fantastično u to vreme, ko sad izbaciš 10 miliona pregleda i više. I šta je bilo? Sutra dan, kako sam saznao, njen muž je vlasnik neka 3 restorana, imaju 6 butika, kaže, ujutru čovjek seo, popio kafu, otvorio novine, imao šta i da vidi, spalo novine iz ruku. Digla se frka tu malo, razumeš, i ko je, pošto sam stavio nasljednička vožnja službenog lica u civilu, i ko je ta bahati vozač sa binom službenom koji se bahati tako vozi, nov zakon stupio, znači frka se digla, policija krije bahatog vozača, novine, televizija, zovu mene iz firme, šta je to bilo, ti snimao, na snimku se vidi moje ruke na volanu, držim telefon u mestu stajanja, znači nisam se kretao i držao telefon, nego sam stavio i držao telefon. I šta je tu, napadoše mene i ti stavio snimak, jesam, priznam da jesam, znači nisam morao priznam, ali ne bežim od istine. Šta je bilo, ja ispričam kako je bilo. Nisam ja tu bio kažen, nisam mogli zašto da mene da kazne, ja sam sve uradio po propisima, znaš. Ali, taj bahati vozač, to jest ona, je toliko bila besna i kivna zbog toga, da je izašla u novinama sa tekstom, kako je ona nedužna na raskrsnici kad je skrenula, stala, pa je neki bahati vozač stao iza nje sa autobusom i turirao ga je i dobacivao sam je kroz prozor, odakle ti pare za takav auto, kako si ga zaradila kurvanjem. Zato ona Alfa Spider nije koštala u to vreme ni 4-5 hiljada evra, znači raspali auto, nije bio vredan toliko, da bi ja sad veličao njen auto.
Onda je bilo malo i to, ja sam van telesnom oplodnjom imala 30 i nešto godina, taman sam ostala trudna, ja sam zbog ovog događaja pobacila. Ja nisam mogu da turiram autobus iza nje jer je automatik, da izbacujem i da sam turirao, to možda bude zato što mi gubi vazduh. Ne, brate, autobus bio nov, super, brate, najispravniji. Nisam imao razloga da ja nju turiram, da ja provociram bilo koga, brate. Nebitno. Malo je to bilo. Pojavila se na televiziji, snimak. Sad ću vam pustiti da vidite šta je sve rekla. Na YouTube-u na kome se vidi automobil marke Alfa Romeo koji prolazi na crveno svetlo na jednoj raskrsnici u Beogradu. Usledila su potom uzajamna optuživanja vozača autobusa i automobila, a istinu pokušavaju da utvrde policija i nacionalni mediji. Na snimku koji je najverovatnije načinio putnik iz autobusa GSB-a jasno se vidi da je Alfa Romeo prošao na crveno svetlo semafora. Za sve ovo što sam uradila sam u paničnom strahu, bežeći od manijaka koji je nastrojen tako da juri žene, koji je umislio da je vozač tenka, a ne autobusa i koji izigrava James Bonda po gradu. Žena koja je vozila automobil kaže da ju je pre prolaska na crveno vozač autobusa namerno isekao u vožnji, provocirao i da je došlo do verbalnog sukoba. Meni je samo žao što kompletan snimak nije izašao, samo montiran deo, tako da se vidi samo da sam ja prošla kroz crveno svetlo. U pisanoj izjavi dostavljenoj rukovodstvu preduzeća, vozač Sima Š negirao je navode vozača automobila. Uvidom u dosije utvrđeno je da protiv vozača do sada nisu vođeni disciplinski postupci. Pored svega toga, znači, u novinama, ja nisam ništa, znači, rekli u firmi, ti ćuti, nemoj što se objavio, da se pojavi više nigde. Ja sam morao ćutim, znači, ona je u novinama, znači, ovo na televiziji. Onda otišla u policiju, na Vidikovac, prijavila me, koja pripada to već, Rakovici, prijavila me kako sam ja njoj pretio da su izašli iz stana, došli kod auta, bilo nas 5 tu, kako sam njoj pretio da je zapalim auto. I ja, vrati, dobijem poziv. A da, pre toga su me zvali svega da dođem kod njih u restoran, da sednemo, da se dogovorimo, da ja povučem snimak. Ja sam mislio da ode stvarno, to mi je kolega koji peče prasiće za njih i rekao mi, kaže, hoću da razgovaraju s tobom, ako može, znaš, dobriš snimak, da dođe da porazgovarate. Ja ti garantujem, nemaš problema. Ja teo da idem i odem kod prijatelja jednog koji je policajac, ispričamo neko da ode, kaže on, si lud? Šta sad, kaže, ti se pojaviš tamo, oni snimaju negdje sa strane i da ti dođeš i oni to posle iskoriste snimak da kažu kako si ti došao da ih ucenjuješ, da tražiš pare da je povukao snimak ili nešto. Nego ti uzmi sad zapisuj svaki dan gde si bio, u koje vreme, sve zabeleži, ako ti dođe do suda posle 3-4 meseca ti nećeš imati pojma gde si bio u ponedjeljak u 2:15. Ja stvarno počeo voditi evidenciju svaki dan, naredni 7 dana gde sam se kretao i sve to, znaš. I kažem ti, stigne meni prijava da se javim na Vidikovac, u Sub gore stigla prijava da sam pretio, znaš. I ja odem kod komšije drugog, pandur koji radi gore na Vidikovcu, kaže idemo zajedno. Otišli mi zajedno, sedi tamo kod inspektora, Bog zna kako je primišljeni ljudi. Kaže, ti mi je pretio. Nemam blage veze, nemam potrebe da pretim. Kaže, slušaj, ovo nije ne za evidenciju, ovo su pretnje, krivično delo, ona te je prijavila i da su oni muž bili i da su vas 5 da će zapališ auto. Kad? Vrati, kaže, za Svetog Jovana u januaru mesecu oko 11 sati uveče. Ja kažem, znate šta, mogu da dovedem celu krsnu slavu od mog najboljeg druga, ja sam u to vreme bio na slavi kod mog najboljeg druga, mogu da dovedem celu krsnu slavu da vam posvedoči da sam ja u to vreme bio tu. Dok si bio na slavi do 12. Kaže, dobro, verujem ti, znači nema osnova za krivičnu prijavu. Ona je lagala, kaže, će da odgovara bar ona za lažno podnošenje prijave. Pa sad, ko zna da li je odgovarala, mislim da nije, znaš. Bila je ona i na sudu, išao sam i u Palatu pravde. Ja pitam, će da odgovara ona za lažno predstavljanje, se drži bijenu službenu, znači šeta se gradom i lažno se predstavlja kao da je radnik bije. Kao odgovarat će ona. Nikad saznao nisam da li ona za to odgovarala, nije, čisto sumnjam da je odgovarala, jer muž drži 6 butika, 3 restorana, puni su ko brod. I to sve... Znači, se pojavila na Pinku, brate. Znaš ti pošto je minut na Pinku da ti tamo k***neš, brate, ili gluposti se ti pravdaš nekom nešto. Ona bila, brate, 20 prstenja na ruki. Ali dobro, eto, znači, ja kažem ti, to je ono što želim da kažem, znači, okrene se priča za sekundu, znači, od žrtve postaneš
predator, postaješ gamad. Pogotovo što su ljudi jedva dočekali da kažu aha, vozač autobusu bahati, on je takav, ona... Znači, oni su još i podržavali nju. Mučenica, ostala, izgubila dete, oni sa autobusom se tako čitam o sebi i ne verujem. Znači, tad sam se opekao da u novinama, u medijima jedna stvar može se okrene vrlo lako za 180 stepeni, da budeš od žrtve da postaneš kriminalac. To je deo moje priče koji se desio zanimljiv.